ljudi, ja sam Jovana Medić i vreme je za nove hot muzičke vesti. Rada Manojlović prezadovoljna je uspehom pesme Alkotesta, kako i ne bi kada pesma broji preko 15 miliona vaših pregleda, i za IDJ Hot otkrila je kakva je atmosfera vladala na samom snimanju spota. Ne mogu da kažem da nisam očekivala, zato što mi potpuno bilo suludo da radim ovaj posao, da ništa ne očekujem. Tako da, stvarno, mislim da onog trenutka kad sam obukla onu zatvorsku uniformu sa onim rukavima i sa zatvorskom kapicom na glavi, ja sam znala da će to da izazove pažnju. Druga pesma je na prvo slušanje meni bila hit u mojoj glavi, a iskreno već godinama se moj ukus poklapa sa ukusom publike, tako da sam ja očekivala efekat. E sad baš ovolike milione, to je naravno sve šlag na tortu. Panično sa dečkom doživela sam ko... Odlična je bila atmosfera, ali kao i u životu, tamo gde su sve muškarce, gde je onako cela, da kažem, muška ekipa, treba ih malo pogurati. Zato što po njih sve ono, ajde, lako ćemo se, ajde, ja sam akcija. Tako da, onako, mislim da smo bili dobar spoj i oni su jako pozitivni svi, i Andrej, i Đole, Boris. Cijela ekipa, vrlo je lepo raditi sa njima, jer znaš da ćeš na kraju da dobiješ ono što želiš, znaš da ćeš dobiti dobar proizvod, pritom da ti je na snimanju takva atmosfera. Ja sam sve vreme bila nasmejana, sve ti nekako prošlo kako treba, bez problema. Ja sam u poslednje vreme počela da imam dosta nekih kreativnih ideja. Ranije sam bila totalno razdvojena od sebe i od svoje karijere i bila sam opozvona šta mi drugi smisle, šta mi drugi daju da pevam to. A sad sam se mnogo više uključila u odrebe pesama, u styling, u scene, u spotu. Tako da sam styling ja radila za ovaj spot. Osim zatrštvene prme koju je Andrej smislio, to je stvarno bio pun pogodak. Scene i ostalo smo se zajedno dogovarali. Izgubljenu ljubav samo čaša leči, pišite mi kaznu i odlazim bez reči. Ovo nedelje IDJ Hot vesti u znaku su novih albuma i novih spotova. Marko Sije izbacio je novi album pod nazivom Sad sve i odma. 10 godina je prošlo nakon pesme Bolje vreme, ali da li nam je bolje vreme i došlo? Taj trenutak u pesmi, da li bilo nam je bolje kada bilo nam je gore, mislim, to sve govori. Nažalost, vremena su ista ko pre 20 godina. Ima sad na novom albumu pesma Kao nekad i tu onako malo više govorim o tome. Sve isto, ništa se nije promenilo, nažalost, šta da radim. Ovaj album se desio meni unutra pre 10 godina još, kao neki ono živi organizam. Ono. I jako je ličan, jako je specifičan i ja sam imao potrebu da samo izbacim tu emociju iz sebe. Nisam više mogao da to trpim. Ja inače planiram da posle ovog albuma možda i uradimo vrlo brzo novi sin album, tako da sve je cool, nismo se posviđali, nismo se raspali, ja sam napravio jedan solo projekat i jako sam zadovoljan kako se to razvija. Nešto ko snašao, utorak čeka da bi prođi kod našo sreda. Poruka ljudima da budu svoji, da ne razmišljaju o podršci materijalnoj, jer ona će se desiti. Znači, verujte u podršku univerzuma u svoje najveće želje. Moja kuća napuni, hoću da spavam, vreme je da ustane podvornog mene, opet odustajem, 1, 2, dođe nova nedelja, 3, 4, gora ili bolja, 5, 6, dani svi ko 1, 7, iz početka. Među vašim favoritima svakako se nalazi i nova pesma Viki Miljković, Ono nešto. Nešto imam ja, ono nešto imaš ti, ono nešto imamo svi mi. Mislim da svako od nas posjeduje to ono nešto skriveno u sebi, kod nekog je to skriveno, kod nekog nije. Moram čak da kažem jedan jako interesantan komentar koji sam pročitala ispod spota. Kaže čovjek, kad god vidim to što te smesta uradi, samo vuče me na još, a ne dosadi, kaže, odmah me asocira na pivu. Dušaj kost, gde sam bila gost,
Ja sam u svakom slučaju prezadovoljna, ali baš, baš prezadovoljna i pregledima i da kažem na internetu i na svim tim društvenim mrežama, a i komentarima koje dobijam sa strane. Još uvek voliš me. Jedan dan smo snimali spot, ja sam inače htjela da ovog puta se veći akcent baci na pesmu. Htjela sam da spot prosto bude onako simpatičan. Mislim da smo napravili onako pun pogodak jer mislim da su se ljudi baš poželjeli tako nekih opuštenih, da kažemo, slatkih, lepršavih, dopadljivih nekih spotova bez neke mnogo velike akcije. Da nijedna srce to ne ume me slomi. Nikolina pesma Ćao zdravo na YouTube-u prešla je 3 miliona vaših pregleda i Jurika četvrtom, a hit Marka Mandića Randa ga dam 12 miliona. Džusov album Hip Hopium 2 izašao je pre čak 7 godina i konačno 25. maja izlazi dugo očekivani Hip Hopium 3. Ovo je ekskluziva, ljudi, ovo su čekali mnogi fanovi, ovo je trenutak koji je žestoko bio potreban na našoj muzičkoj i hip-hop sceni iz razloga što tvrdim da nema dobrog hip-hopa i nema dobrog rap zvuka. Treba mi, brate, bez mene ništa. Album je fokusiran na novu generaciju, mladu generaciju, znači moramo da ih vratimo na pravi put i prave vrednosti. Ja sam snimao tako pesme sa raznoraznim budalama. Ali više to neću raditi, imam hiljadu obrazloženja za to da su se mnogi ljudi prikačili, da ne kažem na leđa, nego na moj talas, razumeš, i surfovali i za mene kao naša, ja sam taj koji seče talas. Grupa Connect poznata je po hitovima kao što su Prijateljska ljubav i Nebo, a posljednji u nizu je duet sa Cvijom Mene radiš ti. Ovi momci na samom snimanju spota odvojili su vrijeme i odgovarali na pitanje fanova. Mislim da ovo sa Jelenom Rozbom smo radili prije 2-3 godine Dalmatinka, to je dosta bilo popraćeno i medijski, televizijski, radio i to. Ja pratim koliko stignem i mogu primijetiti da stvarno ima kvalitetnih rap izvođača u Srbiji. Pa plava ona. Recimo Milica Todorović je dosta lijepa cura. Jesi vidjela možda, jesi bacila oko u ovo? I šta kažeš? Šta kažeš? Pa delujete mi razlog. Pa delujemo, da, baš to je taj jedan blam. Ove nedelje internet je preplavljen fotkama i klipovima novog spota Beyoncé i Nicki Minaj, ali naravno to su samo neki od vaših postova. Nicki Minaj i Beyoncé izbacile su novi spot za pesmu Feeling Myself, ali ukoliko nemate akaunt na Tidalu, još uvek ga ne možete pogledati. Za sada je dostupan samo teaser na YouTube-u. Čak 10 različitih outfita ove dive promenile su u spotu i tako nam dale inspiraciju za predstojeću letnju sezonu. Sudeći po vašim postovima sa ovogodišnjeg Kanskog festivala, najviše su vam se dopale modne kombinacije top modela Kendall Jenner i glumice Eve Longorije. Izgleda da na kanskom crvenom tepihu postoji strogo pravilo, a to je da žene ne mogu na njega da kroče u ravnoj obući. Hashtag Thanks Dave najviše je korišćen prethodnih dana na internetu. Na taj način sve poznate ličnosti, ali i gledaoci Late Night Showa oprostili su se sa legendarnim Davidom Lettermanom, hostom ovog showa prethodne 22 godine. Justin Bieber ima novu devojku. Nakon definitivnog razlaza sa Selenom Gomez, ređale su se brojne manekinke. I ovoga puta izabrao je modela 19-godišnju Jade Pierce. Obavezno nam pišite koga želite da vidite u našoj emisiji, pratite nas na svim našim profilima i obavezno kliknite subscribe na našem YouTube kanalu idjvideos.tv, a mi se vidimo uskoro.